Dobroveče, Kristina. Srećan rođendan. Hvala. Mi smo došli kod tebe, hvala na pozivu. Uvek. Ajde da čujemo tvoje očekivanje. Mi večeras proslavljamo tvoj rođendan i otkrivamo pol bebe. Jeste, jedva sam dočekala, stigli smo rezultati da je sve u redu predno 10 dana. Jedva sam izdržala da ne zavirim, što da vam kažem. Dobro, ali čekaj, to znači da ti znaš koji je pol bebe? Ne znam, nisam zavirila, kažem vam. Ali u čemu je stvar? Ja sam bila ubeđena da nosim devojčicu. Prvo što sam imala mučnine, totalno drugačije očekivanja. Međutim, drugačije očekivanje. Drugačije me trudnoća nego sa testom. Je li ti sad lakše ili teže? Teže. Teže. Teže, da. I mučnine, i glavobolja, i svašta nešto. I onda sam, i tako kažu kad nosiš devojčicu, da imaš mučnine uglavnom. Stvarno, pa mi žene smo teške. Mi žene smo teške, da. Međutim, primetila sam, bez lažne skromnosti, sam se prolepšala. Jesi, moram da priznam da jesi. To mi se desilo i sa Konstantinom i onda kažu, mislim da su papske pričale, nisu, kažu da se žene, kao da devojčice ukradu lepotu majke, da dečaci prolepšaju. I ja sam onako sve vreme ubeđena da je devojčica, međutim, poslednja moja fotografija na Instagramu mi kaže da je dečak. Baš sam to napisala. Ajde, iskreno sada, mislim, mi ćemo otkriti šta je kasnije, ali iskreno, šta bi ti više volela? Pazi, nije kliša kad kažem da mi je važno samo da je živo i zdravo i logičan odgovor bi bio devojčica, zato što imaš dečaka i ono bi bilo super. Međutim, imam tri brata. Uvek sam bila više u muškom društvu, uvek sam više bila tatina ćerka. Tako da razmišljala sam da bi devojčica bila neko potpuno novo iskustvo, ali pitala sam čak šta bih ja sa devojčicom, jer ja braća sam i gajila i svašta nešto i onda prosto sa dečacima tačno znam sve kako treba, a malo bi bilo kao kako ću ja da se konektujem sa devojčicom, mislim tvoje dete moraš da se konektuješ, ali mi je ono bilo pa to ide prirodno, tako. Da, tako da u principu kao prvo mi je bilo lepo da je devojčica, ali kažu da švaleri prave devojčice. Dobro, Kristina nije švaler. Više mi je to da, ajde, kažemo da mislim da je veća. A kad smo već kod te cele priče, Kristijan vodi ratove po TikToku. Kako se ti nosiš sa njegovim tim borbama? Samo me nervira što uopšte daje značaja i što daje reakciju na to. I dve godine tupim, samo nemoj da reaguješ, zato što svaka budala koja hoće da dospe u javnost, koja hoće neku vrstu popularnosti, najjednostavnije je zakači se na ime Kristijan Golubović. Kristijan Golubović da reakciju, odgovori, niko ne vidi TikTok snimak od 5 pregleda i ne zna uopšte ni o kome se radi. Međutim, Kristijan ima, po mom mišljenju, mnogo prijatelja koji mu nisu prijatelji i koji, vi ne možete da shvatite, znači najobičniju svaku izjavu, lažnu izjavu, negde gde je samo u naslovu izvučen kontekst, gde uopšte ga neko nije uvredio, oni mu to tako pošalju i on odmah plane i reaguje na to. Tako da sam ja par puta, ja kažem, ne želim da ispadne pred drugima da je on papučan, ili tako nešto, kao šta ima žena da reaguje za tebe, ali mi je dosta puta prosto da spasem sve nas od te njegove burne reakcije, od TikTok ratova, od YouTube ratova i svega ostalog. Pokušala sam da udaljem tako neke ljude i uspela sam, ali to je nemoguće me previše. Ako ga podržavaš u svim njegovim ratovima ili smatraš za neke da nije u pravu ili da preteruje? Smatram da mu neki uopšte nisu potrebni, smatram da za neke da preteruje, jednostavno kažem da je previše na značaju tome, ali dobro, ajde negde. Negde moram da razumem da on ga imamo drugačije shvatanje, ja sam novija generacija i ja znam kako to ide, znam da ljudi plaćaju za ratove, da prave fake ratove, da bi dospeli, on to sve doživljava lično i zato me to nervira i zato ne podržavam uopšte bilo kakvu njegovu reakciju jer to svakako ide po našim leđima. Nedavno si pričala o tome da izašlo na portalima da Kristijan kocka. Kako ti komentarišeš to? Ja, znači ako nešto u životu mrzim, mrzim kocku i krenuo je rekreativno u kockarnici i ne mogu da kažem da nosio je... Kako si ti reagovala kada si videla naslov? Pa nisam bila iznenađena i zapravo mi je u jednu ruku bilo drago što je to izašlo. Da bi ga to malo... U čemu je stvar? On je rekreativno krenuo da ide u kockarnicu. Zapravo, šta se dešava u našoj zgradi se otvorila kockarnica. I onda je to postala kao baza i što sam ja sa njim igrali smo Lucky Six i šta znam. I onda on mene čak zajedno, ajde sad ja izlazim od doma, ti mi zameraš, ti si me odvela dole. Pa jesam, ali u čemu je stvar? Ode i nema pojam o vremenu, znači nije problem, nisi otišao u minus, daleko bilo, ne pozajmljuješ novac, ništa, on loše nije uradio, ali jednostavno ode, zaglavi 3-4 sata i onda to me
fali mi jednostavno da. I onda me je to nerviralo. Ali ovaj, rešili smo to. ne ide više ni rekreativno. Kako ćeš reagovati ako Kristijan bude otišao u zadrugu? Ipak ti treba da se porodiš uskoro, imate malog dečaka. Kako će to da funkcioniš? Pa, to sam već prošla u prošloj trudnoći i bilo mi je katastrofa, iskreno. I znate vi sami da sam 20 minuta bila sam u fazonu. Sad ću ja da odmorim, neću ni da gledam. Ne možeš da ne gledaš. Mm-hmm. Ne možeš da, koliko god se trudiš da te neke stvari ne pogađaju, pogađaju te. Još si ona emotivnija kad si trudna i tako dalje, tako dalje. Ovo, tako da ne bih bila baš oduševljena sigurno, ali kad vratim film, krivo mi je što nije ostao do kraja. Ipak je stvarno imao moju podršku. Mislim da je do sada u bilo kom učešću nije imao iz kuće toliko koliko je imao sa mnom. I... Ne, mislim na generalno period, ako bude bio odsutan toliko, a ti si, kažem, treba da se porodiš i pritom imate već bebu. Pa iskreno ne znam kako bih sad gurala sve to sama, tako da mislim da on, i kada bi dobio poziv, da bi verovatno bio uspobili da uđemo zajedno ili tako nešto, ili da izlazi, ili, mada to bi stvarno bilo teško, ja bih morala nekog da nađem ko će non stop da bude tu, njegovu ulogu je teško zameniti, on je stvarno kao mašina, šta god treba odnese, donese, tako dalje. Tako da, bilo bi baš teško. Kako ti komentarišeš Kristijanov sukob sa Zvezdanom Slavnić? Pa dobro, ne bih... Kako ti komentarišeš Zvezdana Slavnić? Tuta muta. Prvo sve ono tuta muta, tako mi je odava utisak. Nekako je... Izgleda sam ipak loš komentator. Zašto? Zato što mi milion stvari pada na pamet i ne znam kako bih uopšte sastavila rečenicu i od čega da krene. Prvi utisak mi je bio da neće biti tu ni mesec dana. Potezala se ta priča iz 90. godina, ta nesrećna priča. Kad je ustao da je ispriča, bukvalno nije mogao da mi zadrži pažnju 2 minuta da čujem šta se to desilo. Jer jednostavno čovjek nema taj način prezentacija ili čega već. Posle se desilo ono s Anđelom, ne mogu da sudim svakako o tome, zato što mi se desilo isto, s tim što je mu ishod ipak malo drugačiji. U stvari, Kristijanu je mu ishod iz takve veze, mislim da je jedan jedin zapravo. Ali isto to me je zasmetalo prvo gađanje Ane pečenjem, koliko god smatram da je ono mnogo nije u pravu. Ne podržavaš Anu Ćurčić? Ne podržavam. Uglavnom, sva ta njegova dela su bila katastrofa, isto što kaže Kristijan, aljkavost i ostalo, i meni je da zasmetalo to. Ne volim, ja ako gotivim nekoga, a gotivim i drugu osobu koja ne gotivi tu prvu osobu, ipak ne bih dozvolila, bar u mom društvu rekla bih, izvini, to je tvoje mišljenje, dobra sam sa tobom, ali molim te u mom prisustvu, nemoj tako da pričaš za nekoga koga ja cenim i poštujem. I tu je ovaj Zvezdan pao u mojim očima, što se toga tiče. Ništa, mi čekamo baby reveal da vidimo koji je pol beba, pa se vidimo. Hvala ti puno. Vidimo se.